jedan od heroja današnje utakmice, a svi ste heroji. Matej Mitrović, Matej, kako je ovo izgleda? Ovo je ludo. Pa, stvarno ludnica. Stvari, ovakav rezultat je nešto čudesno uz ovakvu publiku. Stvarno, čudesno. Pogodak, prvi, da, prvi korner. Ti si gledao, di je lopta, ali tako? Pa da, nakon toliko prilika bilo je vrijeme da jednom zabijem i eto, baš se postrčilo na ovoj utakmici. Šta kažeš na ovu atmosferu? Ma odlično, fenomenalno, navijači sve i svi su nas nosili i to nas je dovelo do ove pobjede. Znaš šta vas sad čeka? A, slavlje, samo to. A prije toga podignut nešto? A, naravno, podignuti. Ajde trč. Ajde, mogu. Samo kratko, ovaj dečko je bio golman, to svi znamo, jedan od heroja. Ivane, trofej! Koji heroji? Heroji umru, poginu na terenu, mi smo ostali svi živi i osvojili kup, sad reći. Evo, stvarno ovaj prekrasan dekor i ovo sve nije moglo završiti bolje. Imamo još tu jednu utakmicu u sezoni, ali ovo se ne može kupiti, platiti, ništa se ne može. Ovakav pun stadion, ovoliko ljudi koji dođu tebe boriti. Ovdje na stadionu još ovi koji su ostali iza njega, svaka im čast. Jedno veliko mi hvala. Je li znaš koliko je težak trofej Rabuzinovo sunce? Aj, 5-6 kila, možda malo više. Iznenadit ćeš se. Znam.